se zoveš? Ja sam Iva. Iva, dobrodošla u moj tim. Hvala. Meni je ovo bilo super, jako interesantno, drugačije ono što se zapravo meni kroz čitav ovaj show sviđa i što želim. I evo, dobrodošla. Hvala. Imaš uistinu poseban glas, hvala ti što postojiš. Imaš tu ono što mnogi kandidati nemaju i to imaš ti više sreće nego pameti ovog puta. Pa to ja govorim cijelo vrijeme. Ta suzdržanost, znači svi su za dinamiku i kad se ide visoko se znaš suzdržati da to ne bude onako kako to licitinski krešti, nego da bude onako fino. Imaš drugačiji glas, glas koji se u visinama kao malo zatvori, kao malo priguši. Kraj si spektakularno ovu frazu držanu izvela i tu sam se zapravo malo ono zamislio bi ne bi, na kraju ispalo više ne bi nego bi, oprosti, ali nisi ništa izgubila, dečak će te lijepo usmjeravati, siguran sam. Sigurna sam u to. Ja sam sretan da si ti dobila priliku jer si ju zaslužila. Mm-hmm.